Dučić je podržao bivšu partnerku da rodi dete, čestitao je Janjošu i Aneli na tome što će postati roditelji i poželeo im sreću. Aneli Ahmić noća se uradila te za trudnoću i saznala da je u drugom stanju. Ona je posumnjala da je ovo tačno jer je bila ubeđena da je dobila ciklus. Međutim, žene imaju u prvim nedeljama trudnoće i sa bebom sve bude u redu. Aneli je ponovila test i drugi je isto pokazao pozitivan rezultat. Marko Janjušević Janjoš nije oduševljen ovom informacijom. Njegova prva reakcija je bila da želi da ona ponovi test. Kada su ponovo utvrdili da je trudna nakon drugog testa, Janjoš je zanemeo od šoka. Zadrugari su svi džuskali i veselili se kada su saznali da je Janjoš i Aneli čekaju dete. A košarkaš je sve vreme stajao u mestu. Rekao je da ga brine što su se svađali i međusobno vređali. Međutim, na kraju je spustio loptu. Ishvatio da je Aneli pravio dete svesno i iz ljubavi. Zagrlio je i tešio da će sve biti u redu. Dušica Jakovljević uživo u programu uključila je Anelinog bivšeg partnera Asmina Durčića i saopštila mu vest o trudnoći. Zovem te uživo iz emisije. Moram da ti kažem, Aneli je radila test na trudnoću i trudna je sa Janjošem, rekla je Dušica. Super, želim im sve najbolje, da budu zdravi i srećni, rekao je Asmin. Kako je delovalo? Tu sreće nema, s obzirom na njegovu reakciju, on je sad sumničav i jako je se ružno ponašao prema njoj barem u ovim trenucima. Ja nikad ne želim da dajem svoj sud, ali kad je reč o muškarci i muškarcu i ženi koji su bili intimni, da li se očekivao da će im odnos biti loš pitala je Dušica. Ja sam ispao loš sa nekim komentarima, ali one su me terale na, da budem loš. Nijedan muškarac ne treba da vređa svoju devojku, ne podržavam to. Ja ne mogu sada da morališem. Kad sam ja sam vređao, ali sam bio prinuđen da vređam. Kada bih dao neki komentar, ispao bih kontradiktoran, pošto sam i ja vređao. Moje mišljenje je da svi muškarci koji, koji su u vezi ne treba da vređaju devojku i da priča loše o njoj, kazao je Asmin. Veoma si realan, redko koji muškarac će to tako obrazložiti. Zvali smo i situ, ona je rekla da će prihvatiti dete i da će voditi računa o njemu, ali da za Janjoša ne želi ni da čuje. S obzirom na to šta se sve dešavalo, izgovarao, kazala je Dušica. One uvek tako pričaju, ne podržavaju oca deteta i pljuju ga. Želim im su sreću, treba da rodi to dete, rekao je Asmin. Žele da se ponovi test, Janjoš želi da prisustuje ponavljanju testa jer je on ne veruje da je test validan rekla je Dušica. To je njegovo klošarsko ponašanje, rekao je Asmin. Nora će dobiti brata ili sestru, rekla je Dušica. Neka se deca igraju i uživaju, odgovorio je Asmin.